Tokom godina salon se razvija u najznačajniju manifestaciju u našem gradu. Prisetimo se početaka. Od organizacije sajmova u holu hotela Pirot, preko sajmova koji su se održavali u holu Doma vojske, vremenom smo rasli i postajali sve značajniji na književno-sajamskoj mapi Srbije. Postajali smo sve ozbiljniji i veći, te su potrebe za većim prostorima bile neminovne. Salon su otvarali ili bar gostovali na njemu eminentni pisci i predstavnici srpske književne kulture, kao što su Slobodan Rakitić, Svetlana Velmar Janković, Dragan Velikić, Mihajlo Pantić i mnogi drugi. Takođe, ugostili smo veliki broj izdavača koji nam se svake godine vraćaju. Mogu slobodno reći da smo vremenom postali jedna velika porodica koju povezuje upravo knjiga. Danas slavimo naš jubilarni 20. salon. Stoga dajem reč direktoru Doma kulture, gospodinu Mišku Ćiriću. Dobro večer svima, dragi prijatelji, poštovani gosti, poštovani ljubitelji knjige, dobrodošli na 20. salon knjige i grafike. Zaista možemo da budemo zadovoljni mi kao organizatori, a verujem i svi Priorčanci, da se jedna ovakva manifestacija održava u našem gradu 20. put za redom. Za ovih 20. godina mislim da nema pisca koji nije posetio naš grad. Za 20 godina preko 200.000 ljudi je posetilo sajmove što u hotelu, što u Domu vojske, što ovde na ovom prostoru u hali. Od 2003. godine, kad je kratka priča, konkurs za kratku priču organizovan, imali smo preko 2000 radova na kratke priče, imali smo preko 200-250 priča koje su objavljene u zborniku za kratku priču, tako da kažem, sve ovo vreme nije bilo uzalud i zaista svi Piroćanci mogu da budu zadovoljni što organizujemo ovaj jedan sajam. Ove godine nećemo ništa menjati u odnosu na prethodnih godina, kao i do sada, sve ono što je dobro naravno ne treba menjati. Imat ćemo večernje promocije, imat ćemo promocije za decu, odnosno druženje prvaka sa dečijim piscima, nagrade, dnevne nagrade, nagrade na kraju salona knjige i grafike, kada ćemo deliti one knjige od 5 i 10 hiljada dinara, pošto je ovo jubilarni sajam, bit će veći fond nagrade, računamo da će nekih 300 hiljada biti u fondu za nagrade za naše posetioce. Tako da, narednih 7 dana očekujemo, naravno kao i do sada, nekih 10 hiljada Piroćanaca, možda i više, koji će posetiti naš sajam i koji će sigurno naći na ovolikom broju štandova, ima ih nekih gde 30-ak izdavača i izlagača sigurno će naći ono što ih interesuje i verujem da ćemo opravdati očekivanja i naših sugrađana i ovih ljudi koji prodaju knjige, a naravno i nas kao organizatora i da će sve proteći u najboljem redu. Hvala. Pokrovitelj salona knjige i grafike je gradska uprava Pirot. Zahvaljujući lokalnoj samoupravi, salon knjiga je izrastao u najznačajniju kulturnu manifestaciju u Pirotu. Ovom prilikom pozivam gradonačelnika grada Pirota, gospodina Vladana Vasića, da nam se obrati. Hvala. Dobroveče svim ljubiteljima knjige, izdavačima i vama publiko i medijima i dobrodošli na 20. jubilarni sajam knjige i grafike. Ovom prilikom želim da se zahvalim svim onim divnim ljudima i koji su iza panoa i koji su nekada i koji sada učestvuju u organizaciji ovog sajma. Da se zahvalim i JP Sloboda koja je 2000. godine imala jedan hrabar, čini mi se, hrabru ideju da organizuje sajam knjige u Pirotu, jer malo ko je verovao da ovakva manifestacija može da se ukoreni i da opstane u Pirotu. 19 godina kasnije, 20. sajam knjiga i grafika, mnogo pisaca, mnogo književnih večeri, mnogo kupljenih knjiga, mnogo generacija koje su odrasle uz knjigu u Pirotu, dokazuje da je ova manifestacija u Pirotu naišla na plodno tle i nadam se da će još dugo, dugo godina biti ovako uspešno organizovana. Svim izdavačima se zahvaljujem što uporno dolaze na naš sajam, što znači da smo verovatno nečim i zaslužili. Zahvaljujem se vama medijima što pratite brojne događaje, organizatoru koji ovo uporno organizuje, a pre svega i nada sve publici i brojnoj deci koja ovde dolazi da gleda knjige, da odrasta, da uživa u njima, da saznaje i da proživljava razne svetove kroz knjige. Hvala još jednom i ovo je zaista za Pirot značajan jubilej. Nadam se, kao što sam rekao, da će još dugo ovakvih uspešnih sajmova knjiga u Pirotu
biti održani. Hvala. A kao predstavnik savremene književne elite sa nama je dobitnik Vitalove nagrade Zlatni suncokret za najbolje ostvarenje na srpskom jeziku u 2018. godini, gospodin Vule Žurić. Pozivam ga da nam se obrati i time proglasi salon otvorenim. Dragi čitaoci, dragi prodavci knjiga, izlagači, izdavači, poštovana gospodo iz organizacije ovoga sajma, meni je izuzetno velika čast što mogu da otvorim ovu 20. po redu svečanost knjige. Ovaj datum za vas, ljudi se danas po Srbiji malo i raspravljaju, da li je Sveti Trifun ili je Dan zaljubljenih. Ovde u Pirotu je dan otvaranja svečanosti knjige i to 20. po redu. Ova manifestacija vaša, ovaj praznik knjige je važan jako iz dva razloga, između ostalog. A to je zato što pokazuje da kultura ne stanuje samo u Beogradu, da kultura u Srbiji stanuje u svim gradovima njenim i da su kulture željni i tu kulturu čine svi njeni građani. Sa druge strane, pokazuje koliko je za opstanak jedne kulture, a i jednog naroda i jednog društva važan kontinuitet. Zahvaljujući pametnim ljudima iz uprave grada, iz institucija kulture, vi najbolje pokazujete da je taj kontinuitet u Srbiji moguć i ne samo kontinuitet da bude u nekim ružnim stvarima, nego ovako lepim i da ne bih dalje dužio, da vas pustim da uživate u ovim knjigama, da uživate u programima koji su organizatori za vas priredili. Želim vam srećan 20. salon knjige i grafike i proglašavam ga otvorenim. Hvala vam. Zahvaljujem se svima koji su došli na naše otvaranje. Pozivam vas da nas posetite i narednih dana i uživate u velikom izboru knjiga koje su naši izlagači pripremili za vas. Prijetno.